Od trnja do zvezda mogao bi se opisati životni put talentovanog futbalera Partizana Gorana Zakarića. Kiša, sneg, blato, hrapavi futbalski tereni, izlizani napukao asfalt, borba roditelja da se obezbedi egzistencija, nisu bili prepreka ovom momku iz gradiške da uporno šutira loptu i ostvari svoj dečački san. A nije sve išlo lako u odrastanju Zakija, kako ga drugovi odmila zovu. Goran Zakarić je rođen 7. novembra 1992. godine u Gradišci u Bosni i Hercegovini. Goranovi roditelji Jadranka i Zvonko ljutili su se tek ponekad kada je zapostavljao školu zbog toga što je sa vršnjacima igrao futbal na obližnjim igralištima. Oni su radili mnogo poslova kako bi trojcu sinova izveli na pravi put. Dok je Goran išao u osnovnu školu, roditelji su radili u jednom marketu, ali on je zatvoren i dobili su otkaz. Ni u takvoj situaciji nisu izgubili nadu, nastavili su da se bore i uz malo sreće i napora uspeli da iškoluju svoje sinove. Ljubav prema futbolu datira još od malih nogu. Sve je počelo kada je sa 8 godina igrao turnir u dvorištu osnovne škole. Na taj turnir došao i popularni Čikastole, tadašnji trener u futbolskom klubu Kozara iz Gradiške, koji je došao da sudi na taj turnir. Nakon pobede u finalu, pozvao je Gorana da počne da trenira za Kozaru i tako su krenuli Zakarićevi prvi futbalski koraci. Prvi ozbiljan futbalski iskorak imao je sa 16 godina, kada se priključio prvom timu, a zahvaljujući svojim radom, trudom i znojem postao je standardni prvotimac tima iz Gradiške. Neosporni talent zapazili su mnogi klubovi iz Bosne i Hercegovine i ubrzo se desio prelomni trenutak u karijeri, kada je sa 17 godina dobio ponudu jednog od najvećih klubova u Bosni, Širokog Brijega, za koji potpisuje ugovor na 5 godina. Već na debiju je postigao gol, trema i strah su nestali, usledili su sjajne igre i poziv Dinama iz Zagreba. Nakon jedne sezone na Peceri, Zakarić je potpisao ugovor sa zagrebačkim Dinamom, a kao futbaler Dinama boravio je na pozemicama u Širokom, Lokomotivi, Zrinskom i Slaven Belupu. 4. septembra 2014. godine, na poziv selektora Safeta Sušića, Zakarić je debitovao za reprezentaciju Bosne i Hercegovine na preteljskoj utakmici protiv Lihtenštajna. 2017. godine postoje član Sarajevskog željezničara, za koji je odigrao 44 utakmice i postigao 14 golova. Avgusta 2018. godine završena je više saga oko njegovog dolaska u redove parnog valjka. Zakarić je od starta prelatnog roka izrazio želju da pređe u partizan, zbog čega su u želju odlučili da ga suspenduju. Na promociju Humsko je rekao da jedva čeka da obuče crno-beli dres – A Debi kakav je imao nije mogao ni da zamisli. Postigao je gol i pokazuje da je Partizan dobio ozbiljno pojačanje. To je bio prvi gol za Partizan, a čini se da će ih biti još mnogo.